Dobar dan i veliki pozdrav svim gledaocima i slušaocima Balkanske oštrice. Naša današnja gošća je gospođa Snežana Terzić iz zajednice Dobročini. Početak, dobar dan svima, Mare. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našla, sve zajedno. Naravno, vi ste nas nekoliko puta do sada upozorili na mnoge stvari koje će se desiti i većina njih se dešava i dešavaće se tek. Šta možemo očekivati od jeseni? Kakva vrsta torture očekuje obične ljude i zapravo da li ovo sve što gledamo na geopolitičkom planu utiče na sva ta dešavanja i kakva je korelacija između svih tih događaja? Pa ja bih sada evo opet iz svoje perspektive, svakako da su događaji povezani, ne samo na ovaj način ovo vidljivo, pa sad uzrok i posljedica, nego na jednom višem nivou, ne pričamo sad o metafizici, jel? Sve ono što mi radimo utiče na sve nas. Dakle, svaki pojedinac, svaka misao, svaki osjećaj, svako delo utiče na kompletan kolektiv. Ovo što sada mi imamo priliku da vidimo, to su u stvari posljedice onog nesvesnog što smo svi zajedno živeli i onoga što smo svi zajedno kreirali. Što se tiče daljih dešavanja, evo trenutno je u toku upis dece u predškolske ustanove i u osnovne škole. Pokušava se naravno izvršiti pritisak na roditelje, gde se ljudi, da kažem, dezinformišu u smislu da dete, da oni kažu da dete mora da je primilo sve po kalendaru, onom kalendaru koji nećemo pominjati zbog cenzure, ali jednostavno stvari ne funkcionišu tako, već je upravo u pitanju jedna zloupotreba od strane nadležnih, koji bez ikakvih ovlašćenja zadiru lične podatke roditelja. Dakle, predškolske ustanove i škole su u obavezi da poštuju zakon o osnovama obrazovanja i vaspitanja, u kome se navodi da apsolutno ne sme biti nikakve diskriminacije kada je u pitanju obrazovanje naše dece, pa je u tom zakonu navedeno da ta diskriminacija, znači, ne sme biti medicinske, rasne, verske, ovakve, onakve, da kažem, diskriminacije. A to upravo oni koji su zaposleni u našim ustanovama, dakle predškolskim ustanovama i osnovnim školama, pokušavaju da sprovedu nad našom decom, odnosno nad roditeljima. Prete im, ali čisto da znaju roditelji koji su trenutno u toj fazi da pokušavaju da upišu dete, škola koja odbije upis deteta, odnosno predškolska ustanova koja odbije upis deteta na osnovu recimo nekog statusa, ta škola i odnosno predškolska ustanova može biti kažnjena sa 1.000.000 dinara. Toliko je raspisana kazna za odbijanje upisa deteta. Tako da škole koje su raspoložene da uđu u stečaj mogu slobodno da krenu da i dalje, odnosno da nastave da ucenjuju roditelje. Šta je važno za roditelje? Da znaju da kada budu odlazili na te upise, ukoliko im neko počne pretiti da neće upisati dete u željenu ustanovu, dakle ono što je po zakonu obavezno, a obavezno je samo predškolska, ona od 6 godina i osnovna škola, da roditelj ima pravo da sa lica mesta pozove policiju i da prijavi odbijanje, jeli, upisa deteta, odnosno, ako je važno sačiniti službenu belešku, zašto? Zato što na taj način imate dokaz da ste vi odradili ono što je do vas. Da ste vi doveli dete sa željom da ga upišete u osnovnu školu ili predškolsko. A ukoliko do toga ne dođe, policija će se pojaviti na licu mesta, sačiniti službenu belešku, onda mogu da kontaktiraju građansku inicijativu za neobaveznu V i naš pravni tim će im pomoći da napišu i prijave, ako je potrebno i privatne tužbe protiv nadležnih. Tako da to je ono što se trenutno dešava, vidjet ćemo od 1. septembra ozbiljno, obzirom da trenutno se, eto tako da kažem, eksperimentalno igraju, pa nam saopštavaju svaki drugi dan da su neke bombe negde podmetnute i tako dalje. Znači, treniraju strah, što bi se reklo. I eto, zanimljivo da nadležni ne znaju sa kojih poziva stižu sve te pretnje i tako dalje. Ali evo, mi smo recimo imali iskustvo kada je nama na mail našeg udruženja, jedno vreme, nekoliko meseci je to trajalo, stizale su konstantne pretnje sa jednog istog maila. I to je trajalo, dok te pretnje nisu postale, da kažem, učestale, pa skoro svaki dan su stizale i postale su, da kažem, suviše lične. I onda smo mi to prijavili
Znači, to je ova ekipa za visokotehnološki kriminal. Šta su oni nakon toga uradili, ja ne znam, ali su pretnje prestale da stižu. Znači, ta ekipa ima mogućnost, naravno, da sazna sa koje IP adrese stiže neki mail, tako isto mogu da ustanove i sa kog maila ili telefona stiže poziv da je postavljena bomba, ali očigledno da se to ne radi iz razloga što je ovo jedna organizovana, da kažem, akcija sa ciljem da se zastraše i izmaltretiraju kako prosvetni radnici, tako i đaci i da se polako pripreme za onaj tor koji oni nama spremaju od septembra meseca. Međutim, ni ja ni ljudi oko mene nismo raspoloženi da budemo deo tog tora. I evo, ja ću iskoristiti ovu priliku da ponovim što sam, jednu stvar koju sam već rekla u nekom gostovanju. Dakle, ukoliko se desi na jesen da nam neko kaže da od sutra nešto ne može ili da od sutra nešto mora, ja ću jedno takvo saopštenje shvatiti kao poziv da izađem na ulicu i da kažem nećete više. Jer ovo društvo je toliko ogrezlo u kriminalu, korupciji, zločinu na dnevnom nivou, znači je zločin ovo što se sa nama radi, da ja kao pojedinac više ne vidim razlog da to trpim. Ne znam da li nas ima dovoljno da promenimo stvari, ali znam da svako ko je osetio potrebu da se bori za sebe, za svoje dete, za svoju budućnost, da taj neko će dati sve od sebe da pokušamo da izmenimo ovu realnost. A sigurna sam da toliko koliko nas ima svesnih, da tako kažem, i ohrabrenih da delujemo, da to što budemo zajedničkim snagama uradili, da to neće biti malo, odnosno da će to biti dovoljno. Iz tog razloga mi koristimo ove lepe dane pred nama, znači vreme je godišnjih odmora, sastajemo se sa sebi sličnima i radimo na tome da se povežemo sa onim ljudima koji žele da zajedničkim snagama kreiramo jedno bolje društvo. Zato je nastala ta zajednica Dobročini, u okviru koje smo se povezali sa ljudima iz nekog šireg spektra delovanja, pa su među nama prirodnjaci svih vrsta, znači od ljudi koji znaju na koji način pristupati sopstvenom zdravlju, sopstvenom organizmu, preko ljudi koji se bave prirodnom gradnjom, preko ljudi koji se bave prirodnim rađanjem deteta itd. Da ne pominjem opet hranu, obzirom da čini mi se ponajviše govorimo o tome i o toj baštovanskoj revoluciji koju smo pokrenuli. I tu ima isto puno dobrih dešavanja. Evo, ja ću iskoristiti priliku da pozdravim naše Ubljane, dragog Gacu Grujičića i njegovu družinu. To su mladi ljudi sa Uba koji su udruženim snagama krenuli po prvi put da seju svoje bašte, što je jedan veliki pomak. Znate, kad imate ljude od 20-ak godina koji do tada nisu sejali, nisu se time bavili, pa su se onda nekako organizovali da zajedničkim snagama, jer mnogo je lakše kada ih ima troje, četvoro, petoro, nego kad čovek radi sam. I evo, ja ću ponosno reći da je Aca Grujičić zajedno sa svojom družinom deo naše dobročinske družine, deo te baštovanske revolucije i da kažem, viđamo se koliko nam vreme dozvoljava, razmenjujemo ono što smo i do sada razmenjivali i semena i sadnice i hoću da iskoristim priliku da se zahvalim Aci na jednoj divnoj ikoni Majke Božije koju mi je ostavio prošli put. Ja njemu sadnice, odnosno rasad, a on mi nije ni rekao šta mi je to doneo, on kaže ostavio sam i ja nešto za tebe. I onda kada sam ušla u auto, videla sam ikonu koja me čeka na sedištu, tako da sam se jako obradovala i eto to, jedni druge da kažem, guramo, bodrimo u ovim teškim vremenima. Tako da, sad sam možda malo stumbala od upisa dece u školu opet do baštovanske revolucije, ali vreme je takvo da moramo biti multidisciplinarne ličnosti. Znači, ne možemo se baviti samo jednom temom zato što ovo društvo ima, da kažem, probleme, odnosno nerešene stvari u mnogim oblastima. Iz tog razloga je neophodno da se spajamo po svim osnovama i da razmenjujemo znanja, da udružujemo naše kapacitete i samim tim pojačavamo naše potencijale. Eto, to je to. Da li se može nešto promeniti na nekom višem nivou? Imali smo izjavu i Dmitrija Medvedeva gde je rekao da dolaze hači apokalipse, naše je da gledamo Boga. Kako to tumačite i da li ima neke šanse da se na tom globalnom nivou nešto promeni?
Na globalnom planu sve se menja. Samo nisam baš sigurna da se menja onako kako su nam mnogi nešto rekli da će da se menja. Znači, od nas zavisi definitivno kako će se završiti ova priča. Kad kažem od nas, ne mislim samo na tebe i mene ili na moju zajednicu, mislim na svakog pojedinca. Obzirom da je svakom pojedincu data slobodna volja, svaki pojedinac će donositi odluke u svoje ime. Da li će učestvovati i dalje u sistemu koji ga porobljava, uništava, da li će pristajati da jede, pije, jel, toči otrove u sebe, ili će raditi na promeni sebe. I to je sad da ne bude kao neka floskula koju svi ponavljaju, ali zaista jeste tako. Znači, one sekunde kad se ja promenim i kada se ja drznem da postanem greška u matrici, znači da ne budem deo matrice koji podržava matricu, nego da sam greška u matrici, znači ne radim ništa od onoga što mi oni savjetuju, ne idem tamo gde me oni usmeravaju i tako dalje, biram da gradim neki svoj put. Takvi ljudi će menjati ovu realnost. E sad, što se tiče Biblija, Apokalipse, Medvedova, nemam pojma šta je izjavio od zvaničnika, veruj mi da uopšte ne pratim. Ove, jasno mi je da u celoj ovoj priči između, da kažem, velike nepravde i nečega što bi moglo da liči na pravdu, ljudi biraju da se hvataju za taj deo koji liči na pravdu, ali ja nemam, kako ti kažem, nemam taj stav. Mislim, meni su svi ljudi sveta koji su, da kažem, u saglasju sa nekom Božijom promišlju, svi su mi prijatelji. Znači, nikad nikog nisam pitala ko je on veroispovesti, znaš, opredeljenja ovakvih, onakvih, to je za mene potpuno periferna stvar. Ukoliko mi imamo, da kažem, neki zajednički pristup opštem dobru. Ja mislim da je i tvoj i moj interes da ti možeš da odlučuješ u svoje ime šta hoćeš, kako hoćeš, da ja odlučujem u svoje ime, a da pritom jedni druge ne ugrožavam. I ovaj, što se tiče Biblije, mnogo mi je žao što doživljavamo sve ovo sa crkvom što doživljavamo. Naš, nemoguće je ne pomenuti, kad već pominjemo Bibliju. Ja se nisam bavila nekim, da kažem, dubljim izučavanjem svetih spisa, ali ima tu stvari koje su mi poprilično nejasne i koje bih voljela da mi neko jednog dana objasni. Znaš, kako se to Hrist rađa? Znači, Božji sin rađa se u nekoj pustinji. Zašto se Božji sin rađa u pustinji? Zašto se nije spustio ovde gde je raj? Razumeš, na zemlji gde svega ima. Drugo, sva ta imena apostola. Mislim, zašto ako je već rođen u Izraelu, zašto ta imena nisu, da kažem, prilagođena području gde se Hrist rodio? Znači, otkud tamo među tim apostolima Marko, Luka, Jovan i tako dalje. Nedavno sam baš sa majorom Lazarević, Suzanom Lazarević, vodila jednu takvu, da kažem, debatu. Evo i nju da pozdravimo puno ovom prilikom. I složile smo se da nam te stvari nisu jasne baš, znaš, potpuno. Mislim da su neke stvari sakrivene od nas i kroz tu Bibliju i kroz crkvena učenja i tako dalje. Ne znam, znaš, nisam političar, ne razumem se u te neke, nazovi, diplomatije, gde je sve kao, znaš, ja kažem jedno, ali mislim drugo. Pa da preformulišem onako jednostavnije da zvuči, da li će neko od tih krupnih igrača uraditi naš posao umjesto nas? Da li je to moguće uopšte zapravo? Pa pazi, ja sad ne pratim vojna dešavanja i tako dalje. Možda će neka pomoć u nekom drugom smislu stići, ali ono što treba da se desi, ona promena kojoj ja lično težim, kao i ljudi sa kojima sam se ja povezala, ta promena ne dolazi sa ratom. Znaš, niti dolazi kroz jednog pojedinca, kroz vođu, kroz, ne znam, nekoga ko upravlja nekim institucijama ili ne znam čime. Znači, ta promena koju mi težimo dolazi upravo kroz promenu svesti svih nas. Znači, sve dok se mi uljuljkujemo i čekamo, e, nema veze, ja ću da završavam moj posao, ali tamo oni će završiti to. Neće. Naravno da neće. Znači, ja moram svoju baštu da sredim, svoju kuću, svoju okućnicu, svoj život, svoje ljubavne odnose, svoje porodične odnose i tako dalje. To neće niko. Ako ja nisam svoj na svome, u svom životu, nema tog spasioca koji će
me učiniti ni slobodnom, ni sposobnom za dalji život. Znači, to moramo odraditi sami. A onda kad mi odradimo ono što je do nas, ja duboko verujem da će i Božja sila se onda spustiti blagodet na nas. Znači, mi moramo da damo ono što je od nas. U krajnjoj liniji, sve ovo što ja radim, ja ne znam kakav će ishod biti. Znači, ja nemam garanciju, kao i ti, kao i bilo ko drugi, šta će da se desi. Znači, ko to može da zna? Ali krećemo od toga da ja moram. Ja treba da uradim ono što vidim da treba da se uradi. I opet ću da pomenem Slađanu Velkov, jer ona me zaista na taj način, da kažem, promenila je malo moju percepciju gledanja na stvari u tom smislu da kaže, to je njena izreka, ona kaže, kad vidiš da nešto treba da se uradi, a to niko ne radi, to znači da ti to treba da uradiš. I onda sam ja tu razlučila i shvatila zašto samo meni smeta krš u kući. Zato što ga samo ja vidim. Znači, ostali njima to ne smeta. Jel' tako? I onda ja, pošto ja to vidim i meni smeta, njima ne smeta, to onda moram ja uraditi. Jel' tako? Neće doći niko sa ulice da kaže, evo sad ću ja da sklonim krš kod Snežane Terzić. Taman posla. Tako i za sve ostale stvari koje se tiču našeg društva. Meni je jako žao, zato što vidim da u javnom prostoru oni neki koji se opet nude da kažem, da zauzdaju ovog konja koji sada je na sceni, čini mi se da nisu dorasli tom zadatku. I evo opet koristim priliku, obzirom da je Slađana Velkov dala ozbiljne intervjue u kojima razbija potpuno dogme na kojima počiva interes sadašnje ove farmacije koja upravlja i medicinskim fakultetima i školama i tako dalje. Ja ne znam zašto svi ti stručni ljudi, obzirom da je Slađana Velkov dala intervjue u kojima govori o svem onome što je problem vezano za sadašnje postavke u ovoj nauci koja se trebalo bi da se bavi lečenjem ljudi, je li tako? Ja evo apelujem i molim sve te stručnjake koji koriste javni prostor da poslušaju te intervjue, a ne da nam stalno ponavljaju kao papagaji jednu istu priču. Te je napravljen ovde, te je napravljen tamo, te je došao odande, te nas čeka ovako. Znači, molim vas ljudi, ako smo ozbiljni da želimo da menjamo stvari, moramo menjati stvari iz temelja. Znači, nema se više prostora za nove laži i nove dogme. I naravno, niko se neće izboriti za našu slobodu umjesto nas. Pa naravno, da neće, ja ne znam. I za prava i za sve ostalo što nas čini ljudima. Ne znam da li je iko ikad oslobodio roba. Znači, taj neki koji ga drži zarobljenim, da li se desilo nekada mu kaže, evo ti si slobodan. Doduše, imali smo Srbiju. Imali smo nekad Srbiju, ja bih volao da ta Srbija opet postoji. Takva. Da se kaže, svaki rob koji kroči na tlo Srbije postaje slobodan čovek. Pa evo, zamislite da sad ovo roblje koje je u dužničkom robstvu, koje kome i tako dalje, da takav rob jedan bude oslobođen ovde na ovom tlu. Pa mi bismo postali velesila. Znači, ima načina da mi ovo sve presložimo ovde, samo ako smo stvarno rešeni. Ako nismo rešeni, da se bavimo time da ode jedan klovn, da dođe drugi klovn. Jer ja sa 45 godina stvarno više nemam vremena da slušam šuplje priče, nemam vremena za prazna obećanja, nemam vremena... Vreme leti. Pa, mislim, vreme, ono što mi nazivamo vremenom, jel? Ubrzano protiče zbog dinamike dešavanja i tako dalje. Ja zaista ne bih gubila to vreme koje mi je dato da čekam tamo neke spasioce, da čekam da se promeni gradska vlast, da bi se promenio moj život i tako dalje. Znači, to su sve priče za malu decu. Ništa se tu neće promeniti. Mislim, Kurta i Murta će samo da se smenjuju. Ali meni je dosta toga. I ja, pošto nemam u ovom trenutku alat koji mogu da menjam sve, od režima do sistema, u ovom trenutku, što ne znači da neću imati alat u nekom narednom periodu. Ja se onda bavim onim što ja mogu. Znači, sejem, sabiram, ne razumeš, iščekujem žetvu. Znači, od setve ka žetve, to su neki procesi u krajnjoj liniji, kome nije jasno o čemu ja ovde govorim, neka posluša našeg dragog pukovnika Svetozara Radišića, koji kaže da su Srbi narod osuđen na pobedu. I nije to sad stvar nekog ubeđenja i samoljublja kao mi smo najbolji na svetu. Ne, nego su prosto kosmički zakoni, kosmički principi u pitanju, tako da
ja gajim duboku veru da ćemo doći do toga. E sad, kažem opet, ne mora taj cilj ni da se desi za vreme mog postojanja, ali moja duša vapi da ja dam doprinos. Toliki koliki jeste. Znači, kao onaj mravić što ponese koliko može da ponese na svojim leđima i radi, znaš, kao i pčelica radilica, znaš. Eto, to je neki moj zadatak, da ja dam svoj doprinos, a svako treba za sebe da vidi šta će i kako će. Pomenuli ste to stalno tumbanje tih lidera i uopšte ljudi na sceni koji treba da prezentuju, da predstavljaju nešto, oni se stalno rotiraju i stalno dobiju nove uloge. Da li je tako isto i na globalnom nivou i da li to možemo očekivati posle svega ovo što se dešava na geopolitičkom planu, da se potpuno zamene igrači, između ostalog možda i Klaus Schwab, koji kao da mu je to polako uloga mu se završava, tako mi se čini da, pa da, on da će mu i živjeti... utice pada i da većini tih lidera kao da se ovo uvertira za promenu igrača na sceni, tako mi se meni čini, da li se vama tako čini? Pa svakako da mi se čini, ali što se Klausa Švaba tiče i njihovih planova, meni se nekako čini da ono što je neko na društvenim mrežama napisao, živeće nesrećan i neće imati ništa. Znači, malo su krenuli ono, da, ovaj, nema ništa od tog njihova, tih njihovih planova. Znaš, što se tiče mene lično i mog doživlja, znači one sekunde ako neko bude palo na pamet da kaže da mi sad nešto svi moramo i tako dalje, snajka će da, znaš, pokupi ono osnovne stvari pod mišku i pravolinijski odavde. Gde ću stići, šta ćemo uraditi, vidjet ćemo, razumeš, ali naša zajednica se širi. I naša zajednica, kako da kažem, nismo mi jedini u Srbiji. Znači, ljudi se na lokalu povezuju sa sebi sličnima, udružuju se jer je takvo vreme. Znači, došao je trenutak da se presabiramo. Nema više prostora za samožive. Za one koji samo meni da je dobro i samo meni da je dobro. Znači, ja evo moram, to sam pomenula već jednom, ali hoću ponovo. Znači, oni koji čekaju da vide šta će da se desi. Znaš, da li ja sada menjam moj život? Meni je trenutno super, znaš, ja sam trenutno kao super pod znacima navod. Imam neku platicu, znaš, idem levo, idem desno, imam za kafu, za gorivo i tako. Pa nema veze, neka mene u sistemu. Pa nek se i ja zaposlim u državnu firmu. Znači, od toga meni nije dobro. To. I dan danas, bre, verujete da se ljudi i dan danas zapošljavaju državne firme. Znaš, da te zaposlimo malo, samo da budeš ovde 2-3 meseca na jednoj poziciji, pa ćeš onda da ambazuješ preko stranke, pa ćemo i tebe da gurnemo u neku kancelariju. Dokle to? Znači, dokle ti ljudi misle da to može da funkcioniš? Koliko nama treba administrativnih radnika na nas? 6 miliona. Mislim, te su priče potpuno deplasirane i mnogo mi je žao što će se ti ljudi u narednom periodu razočarati. Ali to nije održivo. I ti isti ljudi koji sada gledaju kako nastaju zajednice po Srbiji, ljudi koji se udružuju oko sličnih ili istih ciljeva i nemo posmatraju, znači samo su tu na broju da kao lajkuju i tako nešto, ti ljudi treba da znaju da kad bude došao trenutak, a doći će trenutak, kada će te zajednice, da kažem, punim sjajem zasijati, da se ne nadaju da će ih te zajednice primiti pod svoje okrilje. Jer zajednicama koje nastaju sada u ovom trenutku nisu potrebni krpelji bilo koje vrste. Znači, ja sad čekam da vi sagradite kuću, pa kad vi sagradite i kad sve počistite i isplatite i odradite, e onda ću ja da se uselim i da kažem jao što nam je lepo. I da kažem ja sam novi vođa ovde. Da, ako naravno. Ako treba vođa, evo tu je, sam. Jeste, ja ću da sačekam da vi sve odradite, onda ću ja da uđem i da kažem stavite lampu ovde, ovde okačite sliku. Znači, od tog posla nema ništa. Znači, oni koji hoće neki drugi život, oni su već sada u akciji. I ja sam danas upravo ovde zbog toga danas sa željom da ispromovišemo najvažniju stvar koja se dešava sledeće nedelje u Srbiji. A radi se o dešavanju koje se zove Letnji festival Sokobanja, odnosno Selo Resnik, od 22. do 26. juna. Čitava Srbija će biti na lokaciji Sokobanja i okolina, dakle, Letnji festival je u selu Resnik. Za tih nekoliko dana, od 22. do 26. koliko će trajati festival, moram reći da je festival edukativno-zabavnog karaktera. Među nama će biti i domaći proizvođači, tako da će ljudi moći da se upoznaju sa svim onim što se proizvodi u Srbiji i da učestvuju u fantastičnim radionicama.
izvinjam se, ali pošto je program poprilično šarenolik i obiman, ja ću neke stvari morati da pročitam, obzirom da je nemoguće popamtiti sve ovo. Pa sad ja ne znam je li imam priliku, hoću li da pročitam zbog svih onih koji će nam se pridružiti. Dakle, sreda, otvaranje festivala je u sredu 22.6. u podne, znači selo Resnik u podne, pored Soko Banje, Anika Petrović i Milja Jovanović će, da kažem, prezentovati gongove, Galactic Gong. Onda nam sledi predavanje Milana Pantelića o šungitu. To je jedno sredstvo kojim možemo pročistiti i obogatiti našu vodu, naše bunare i sve ostalo. Sledi radionica Milana Kovačevića o lekovitim gljivama i kiropraktici. Jelena Vujačić će imati predavanje Preci u nama, muzički program naravno. Onda četvrtak 23.6. isto od 12 časova, znači od podneva, počinje predavanje Bojan Georgijevski, Tradicija i rune. Nakon toga Slaviša Miljković, Srbizmi u japanskom jeziku. Imaćemo u četvrtak i radionicu Dragana Mitrovića, Sakupljanje lekovitog bilja i naravno muzički program. U petak Zajednica dobro čini i ja kao njihov predstavnik imaćemo predavanje o permakulturi, znači našem baštovanstvu. Igor Bogdanović, Kuća od konoplje, to će biti jako zanimljivo, zato bih volila da svi dođu da čuju na koji način je moguće napraviti kuće od konoplje, obzirom da se to već u Srbiji dešava, da se to radi, da naši ljudi i uzgajaju konoplju i proizvode blokove od konoplje i mnoge druge neke stvari. Rećemo samo da podržavamo Irku u onome zašto se Irka zalaže, a sigurna sam da pratioci tvog kanala znaju, ako ne znaju, mogu da se informišu šta je u pitanju, pa neka zaprati njihove stranice na društvenim mrežama. Znači, stvar se vrlo zahuktala i u našem je interesu da to rešimo. Dakle, to je bio program za petak, u subotu 25. početak programa, opet u 12 časova, čekaju nas viteške igre, znači dolaze nam vitezovi, sad ću ti reći tačno i kako se zove, znači Viteška družina Zmajeva griva. U saradnji sa Zajednicom Srž, dakle Viteška družina Zmajeva griva, 25. i 26. juna, to je vikend, organizuje Viteške igre koje će se održati u sklopu letnjeg festivala. Dakle, imat ćemo prikaz srednjovekovnog oružja i viteške opreme, gledat ćemo viteške borbe, prikaz srednjovekovnih haljina i princeza, što će biti jako zanimljivo videti, gađanje lukom i strelom uz učešće posetilaca, edukativne i kreativne radionice za decu, izrada likovnih radova, figura mačeva, kruna i tako dalje. Što se tiče ulaznica, ulaznica je 500 dinara, nevezano za bilo koju radionicu, učešće u bilo kojoj radionici, znači za odrasle 500 dinara ulaz, što je super cena, obzirom da učešće u nekim radionicama košta daleko više. Deca imaju besplatan ulaz, oni koji žele da kampuju imaće besplatno, znači obezbeđen prostor za postavljanje svojih šatora, to se ne plaća. Na samom festivalu moguće će biti kupiti hranu, piće, znači da ljudi ne moraju da razmišljaju kako će se snalaziti za hranu i piće. I mislim da će to biti jedno fantastično druženje, obzirom da se okupljaju genijalci iz različitih oblasti. Pa evo i ja sama posetit ću, da kažem, najveći deo tih radionica, obzirom da mi je u planu da se tamo zadržim neka 3-4 dana, da razgovaramo o svemu i da iskoristimo te prilike da stvorimo neke jače međuljudske veze. Pored toga što ćemo imati priliku da se zabavimo i da nešto korisno naučimo. Tako da svi ste pozvani, praštajte što sam morala da pročitam, prosto je nemoguće zapamtiti ogroman broj učesnika. Biće mi drago da svi koji ste u blizini ili koji eventualno dolazite iz nekih drugih krajeva Srbije, da nam se pridružite. Ja sam tamo, dakle, definitivno 3-4 dana. Evo, svi koji žele da se upoznaju i sa mnom i sa svim ostalim učesnicima, to će biti prilika da sednemo, da porazgovaramo, eventualno da se dogovorimo oko nekih daljih zajedničkih akcija i to je to. Da spremni sačekamo jesen, što bi rekli. Tako da, eto. I nadamo se što spremni te najmile scene koje će vjerojatno slediti na jesen, pa da budemo što više organizovani, jel tako? Pa, mi ćemo biti svakako organizovani, ne nadamo se nikakvim grozotama,
Znamo da će oni pokušati sve i svašta, ali ovaj... Će biti još nekih aktivnosti dobročina mimo ove, na primjer u julu i avgustu, da li nešto planirate? Da, u julu, 15. jula, eto, iskoristit ću priliku da kažem da će dobročini svakako dati svoj doprinos učešću u jednoj radionici izrada kuća, odnosno obnavljanja starih kuća, to su one kuće koje su stare po 100-200 godina, ona tehnika nije na istom mestu, evo sad ću reći da u pitanju će biti, znači, 15. jul, gazdinstvo, odnosno domaćinstvo koje se zove Račitluk, u selu koje se zove Čitluk, isto okolina Sokobanje, ali o tome ćemo svakako naknadno razgovarati još i pominjati, bit će moguće da nam se ljudi pridruže i da vide kako se to obnavljaju stare kuće, obzirom da je Srbija puna starih kuća koje su još uvek, da kažem, moguće ih je urediti za život. Uz malo znanja primenjivog, sa malo investicije, da tako kažem, i uz naravno mobu, uz pomoć dragih ljudi. Zajednica Dobročini je imala nedavno radionicu naklijavanja klica. Mile Hljakić, koji je vaš gost, bit će ovde u Oštrici. Mile Hljakić je naučio nas kako da za kratko vreme naklijamo klice, koje su u stvari ono što mi u molitvi tražimo, hleb nasušni, to je u stvari proklijalo zrno. A to proklijalo zrno može se koristiti ne samo u preventivi i ne samo da omogućava da za kratak vremenski period ti proizvedeš gomilu hrane na malom prostoru, bez zemlje, bez ičega, nego može se koristiti i u lečenju najtežih bolesti. Tako da, eto, preporučujem i da ljudi poslušaju šta Mile ima da kaže. I Mile će biti sa nama u Sokobanji, odnosno u selu Resnik, na letnjem festivalu. Pa tako da svi koji imaju neka pitanja vezana za zdravlje, obzirom da je Mile nutricionista, mogu da nam se pridruže od 22. do 26. na tom festivalu. Da, eto, prilike da razmenimo informacije, da naučimo i još nešto novo. A gospodin Šarac, će doći i on? Za Šarca ne znam da li će stići sa autohtonim sortama ove godine, ali Šarac radi punom parom, aktivan je na društvenim mrežama, svaki dan nešto piše, pa se smejemo. I ne samo Šarac, očekujem da mi se u Sokobanji pridruži i Radenko Šutuljić, pa to je naš voćar jedan isto iz sela Struganik, za koga mogu slobodno da kažem da je svoje znanje preneo na mnoge ljude. To je čovek koji nesebično deli svoje znanje o voću, ne samo sa Šarcem i sa ostalima, nego i sa svima nama koji želimo da naučimo nešto novo. Ja sam mu predložila da krene zajedno sa mnom na put ka Resniku i nadam se da će i on biti tamo, obzirom da ja ne mogu sama da dignem tu baštovansku revoluciju, znači potrebni su nam znalci svih vrsta, a to će biti idealna prilika da se povežemo i da vidimo šta mi to zajedničkim snagama možemo uraditi. Moj zadatak za taj dan je tamo upravo, znači neću ja tu, kako da kažem, otkriti nikakve tople vode, neku tajnu koju neko ne zna, u smislu ljudi koji se već bave baštovanstvom, ali moj zadatak je da motivišem ljude koji do sada nisu ništa sejali ili sadili, da pokušaju, zato što nekako ljudi kažu ja to ne znam, kako ću ja to... To je toliko jednostavno, samo dobra volja. Znači, uz malo dobre volje, sve drugo, znači daćemo ljudima uputstva kako pristupiti jednom takvom zadatku da uz što manje rada uberemo što više plodova. To je neki moj cilj, da tako kažem. Znači, ja isto ne želim da budem rob posla, da ja sutra budem, ne znam, neki veleposlanik sa 500 hektara, pa da ne znam gde mi je glava, gde mi je zadnjica, razumeš, kad krene sezona, pa da se sikiramo oko toga koliko košta nafta i tako dalje. Ne. Znači, na maloj površini, ukoliko se permakulturnim pristupom rešava, da kažem, jedno takvo imanje, možemo imati sve što nam je potrebno i da ne lomimo ni kičme ni ruku, ono, kopajući, prevrćući zemlju, čineći nešto što ne treba, nego da uz par nekih malih, da kažem, tehnikica omogućimo dugoročnu dobit za zemlju i apsolutno samim tim dugoročnu dobit i za čoveka. Eto, čuli ste ljudi, imat ćete priliku da prepišete recepte, drevne recepte naših majstora, domaćina iz jedne fenomenalne zajednice Dobročini. To su ljudi koji stvarno znaju stvari, koji su tu da nam pomognu, a
bez nekog njihovog ličnog interesa, Tako što je. je danas, ja mislim, stvarno, stvarno, ono, potpuni raritet. Ima toga još, zaista. Naš lični interes je opšti interes. Jer mi Ali zaista krećemo od toga da kad bude svima dobro, bit će i nama. to je neoboriva činjenica, to je jasno. Tako je. Jer imate obstrukcije. Ma nešto to je. Evo viš, rešili smo. One socijalne karte, da li će možda tako nešto uticati na imovinu, na... Mare, Ne oni znam. nama svašta spremaju, znaš, oni svašta najavljuju i to biće tih pokušaja. E sad je samo pitanje, znaš, na šta ćemo mi da pristanemo? Ja, da se ne ponavljam ili stalno ponavljam kao papagaj, znači zakoni određeni mogu oni da izglasaju bilo šta. Oni mogu sutra da izglasaju da mi idemo svi na rukama. Razumeš? E sad, da li ćemo mi to da primenjujemo, to je nešto drugo. Ali ako mi nećemo da primenjujemo zakone koji su oni izglasali, onda ti zakoni nisu sprovodivi u praksi, čao, doviđenje. Tako i sa svim ovim zakonima koje nelegitimna tela izglasavaju, te ne znam kao stigla naredba. Pa druže, naredba ne poništava zakone višeg reda. To što je tamo neki korumpiran ministar pristao da napiše nešto, da stavi svoj potpis ili neki pečat ili nešto prosledi, ili čak bez potpisa i bez pečata i da prosledi ovima što su niže rangirani u sistemu i ti niže rangirani bez promisli sprovode, to je njihov problem. Oni će morati da odgovaraju za to. Sutra kada se stvari budu promenile, a promenit će se, svi ti ljudi moraće ozbiljno da porazmisle o tome kako će izaći na ulicu, kako će pogledati ovaj narod u oči. Šta misli, znači, da li neko misli da može da čini celog veka zlo svima oko sebe i da ni jednog trenutka ne odgovara ili ne snosi posledicu on ili njegovi potomci, ljudi oko njega. Pa to prosto nije moguće. Nije moguće. Nije ovaj svet tako napravljen, razumeš? Da sad ja mogu da budem hohštapler za sebe, ali ta vrsta postupanja povlači odgovornost. E sad možda se ne desi odmah odgovornost, kao što se sada ne dešava u ovom trenutku. Ali polako. Desit će se i to. Znači, ja znam da su ljudi umorni i da oni idu na tu varijantu, ma evo, ništa se neće promeniti, pa šta se promenilo do sad, pa ovo, pa ono. Znači, ovo nije šprint. Znači, ovo je maraton koji je namenjen za najistrajnije, najizdržljivije. Znači, vidjet ćemo na kraju cele priče ko će dogurati do cilja. Ja svakako nisam od onih koji se povlače bez borbe. Rekla sam ti i malo pre, znaš, za mene život bez slobode apsolutno nema smisla. Za mene je sloboda iznad svih drugih kategorija. Razgovarajući sa lekarima, ja sam njima rekla, znaš, za mene je sloboda iznad zdravlja, bukvalno. A onda su mi lekari rekli da čovek koji nije slobodan, nije zdrav čovek. Ne može da bude zdrav čovek. I slažem se sa njima u tom. Znaš, jer samo ako si ti slobodan da donosiš odluke o sebi, o tome šta ćeš da misliš, da li ćeš da misliš svoje misli ili tuđe misli, da li ćeš da govoriš svojim rečenicama ili ćeš da, znaš, ponavljaš tuđe kao papagaj, tako isto i sa delima. Ja mogu da kreiram svoju, da kažem, dnevnu realnost, izaberem danas kad ustanem, da li ću da budem ljuta ili ću da budem raspoložena, da li ću da se obučem lepo ili ću da se obučem ružno, kako ću da komuniciram s kim, to isto i svima ostalima želim. I ovo jeste trenutak kada se zaista svako od nas mora opredeliti za koju je stranu. Znači, nema više prostora da se igramo i sve kao nema veze, nema veze. Sve ima veze. Sve što uradimo, sve što kažemo, sve što pomislimo, znači treba da vodi u pravcu razrešenja svega ovoga. Će doći doktorka Slađana Velkov? Mislim da ovoga puta Slađa neće doći, ali u narednom periodu očekujemo njeno učešće. Ja još uvek nisam obavila sa njom razgovor o tome, ali sigurna sam da će Slađa izaći u susret, obzirom da nam stižu pozivi raznih sportskih društava koji su zainteresovani da ugoste doktorku Velkov, organizuju predavanja upravo za nju, gde bi naši sportisti mogli da nauče nešto novo o zdravlju. Prethodni put kad smo razgovarali o baštenskoj revoluciji, bilo je dosta zainteresovanih ljudi, ako primetio sam, i da im objasnimo kako najlakše mogu da vas kontaktiraju ili da se pridruže vašoj zajednici ili da dobiju neke savete. Bilo je pitanja nekih, pa eto da malo uprostimo ljudima taj postupak. Ja sam evo zahvalna stvarno svima koji daju svoj doprinos da sve ono što snimamo izađe, odnosno stigne do što više ljudi.
Nemojte mi zameriti što ne stižem da odgovaram na komentare na društvenim mrežama non stop, prosto je nemoguće. Što se tiče kontakata, stranica zajednica Dobročini postoji na Facebooku, tamo postoji telefon, ja se javljam na taj telefon, obzirom da ja nemam sekretara, nemam sekretaricu, znači sama obavljam u smislu dopisivanja, dogovora, razgovora i tako dalje, i da je puno ljudi zove i pita, ja se stvarno trudim da izađem u susret svima onima koji pozovu, da odgovorim na pozive, za sada uspevam u tome, ali evo, ukoliko se desi da se u narednim danima možda ne javim iste sekunde na poziv, javit ću se u narednim danima, obzirom da sam prezauzeta i oko Bašte. Ponajviše sam u Bašti, znaš, sad je padala velika količina kiše, posla ima, da ti ne pričam, paradajz je pred Zrenjem, da sad ne pričam o tome, ali mnogo posla ima, a obzirom da smo mi, da kažem, samouki, jer ovo što mi radimo, niko nas nije uputio, da nam kaže, znaš, to radi tako, ovo radi ovako, a ljudi zovu i traže informacije. Tako da, eto, putem stranice zajednica Dobročini, meni je lakše da me pozovete na telefon, da se izrazgovaramo, nego da odgovaram pisanim putem na svaku poruku. Tako da, eto, to je način kako da me kontaktiraju. Broj telefona je, kažem, na stranici zajednice Dobročini. To je to. Još neki savjet za naše gledalce, sve dobronamene ljude koji žele da žive zdravo, slobodno. Imamo puno savjeta za takve. A pošto si savjet tražio, kažu, savjet se ne daje bez da ti ga neko traži. Zato što ako ti daješ savjet, a da nekoga nije tražio, ti preuzimaš deo njegove, da kažem, sudbine na sebe. Odnosno, odgovornost za njegovu sudbinu. A ti tražiš savjet. Pa ajde da ti kažem, znači, prva i osnovna stvar koju svako treba da ima na umu je da je um iznad materije. Znači, mi našim mislima možemo da menjamo sve. Bukvalno sve. Znači, to je ono kada vam kaže, ne znam, svešteno lice, ako se plašiš nečega, ti prekrsti i tako dalje. To vredi samo ako u tebi zaista postoji vera. Znači, ako ja verujem da sam pod zaštitom, zato što sam dobra, zato što dobro činim, zato što ne mislim zlo, zato što sam u skladu sa onim što je božansko, to zaista tako i funkcioniše. Ako, znaš, ovi su dokazali placebo-nocebo efekat, da sad ne pričamo o tome. Ako ti veruješ da je nešto dobro za tebe, to će i biti. Tako da, hoću da kažem ljudima da se ne plaše, jer oni upravo to rade. A evo još jedan podatak, ja sam to podelila i sa ljudima u svom okruženju, ali evo i za širu javnost. To se negde sakriva od javnosti. Međutim, iz naučnih krugova stižu informacije da kod dece koja se rađaju u ovom periodu sada i proteklih par godina unazad, ispitivanja su pokazala da je sve manji centar za strah u mozgu. Znate šta to znači? Pa to znači da stižu oni koji će nas osloboditi. Znači, centar za strah je imao svoju svrhu dok je čovek došao do ovog nivoa na kom je sada. A pošto u međuvremenu sve to zloupotrebljeno, taj razvoj čoveka je zloupotrebljen i sva saznanja i tako dalje, taj centar za strah više ne služi ničemu osim potpunoj indoktrinaciji, potpunoj kontroli i tako dalje. I oni upravo, zahvaljujući tom strahu koji su u stanju da proizvedu kod ljudi, drže ovo krdo, pod znacima navoda, jel, pod kontrolom. A ta dečica koja nam dolaze, kod njih je taj centar umanjen, polako nestaje. Što znači da će to biti ljudi oslobođeni strahova, a čovek koji je oslobođen straha, ukoliko ima znanje, taj čovek je nezaustavljiv, on može šta god hoće, on će biti, da kažem, tvorac ovde u ovoj dimenziji. Tako da, samo ta porukica za ljude. Nemojte se plašiti, pratite svoj osjećaj, radite sve ono što znate da može biti u interesu vas, vaše porodice, vaših prijatelja, bližnjih, okruženja. Znači, ono što vam kvari raspoloženje, ljudi koji vas dovode u situaciju da se loše osjećate, slobodno ih izbegnite. Znači, samo preskočite, ignorišite potpuno, okrenite svoju pažnju tamo gde želite, ono što želite da hranite, tamo usmeravajte svoju pažnju. Znači, ove koje ne želimo ne da hranimo, nego što ne želimo više da ih viđamo nigde, ni na ulici, ni na televizijama, ni nigde.
treba ih potpuno ignorisati, treba se baviti ovom našom stvari, da tako kažem, sabiranju, sastavljanju, učenjima, znači osnaživanju sebe, svojih kapaciteta, da ne ponavljamo ide jesen, stiže zima i tako dalje. Ja evo čujem iz Kolubare da neće biti uglja, znači preti se da neće biti uglja ove godine, da, čujem da je cena metra drva stigla do 9000 dinara, 9000 dinara je metar drva, znači ljudi, sakupljajte iz prirode sve ovo što nam je sada dostupno. Ja sam prošli put pričala o tome da mi možemo iskoristiti i grančice, i šišarke, i ne znam, ostatke od kukuruza, šarovina, razumeš, i tako sve te stvari. Papir, isto, nemojte bacati ni papir. Znači ono što ne možemo da recikliramo, ako nam treba za potpale i tako dalje, jedan džak i samo gurajte, trpate. Kad dođe zima, bit će zanimljivo. Koliko je nekom ostalo, ne znam, neka sića od uglja, to se nekad bacalo, znaš, kad ostane ona ugljena prašina. Nemojte više ni to bacati. Znači, ove novine koje se prodaju na trafikama i koje više niko Bogu hvala ne čita, koje samo stoje onako, eventualno možete da potrošite neki dinar, kupite tu neku veliku novinu pa da od nje pravite fišeke i punite te fišeke sa tom ugljenom prašinom koja će nam poslužiti u narednom periodu. Tako da mislim da je vreme da se pozabavimo time. Šta ćemo jesti, čime ćemo se ogrejati tokom predstojeće zime. Jer mislim, sve je moguće u zemlji Dembeliji. Znači, moguće je da se desi da neko kaže nema grejanja za Beograđane, nema grejanja za Obrenovčane, za Nišlije, za sve te velike gradove koji se evo greju, da kažem ovako kako se greju. Ali Srbija ima rešenja i ja se nadam da će Srbija u budućnosti biti zemlja besplatne energije. Mnogi su govorili o tome, da se ja sad ne ponavljam, znači načini postoje i još uvek se samo čekaju ljudi koji će to da sprovedu u delo. Sve drugo postoji, znači znanje postoji, kadrovi postoje, da ne pričamo o bogatstvima koje imamo mi ovdje u Srbiji, da ne pričamo o tome, ali imamo svega. Svega imam. Znači imamo i te termalne vode o kojima se priča. Ja mislim da bi u nekoj budućnosti mi trebali na najbolji mogući način da iskoristimo sve to i pre toga moramo da raščistimo, da raščinimo ove NVO sektor prvenstveno, zato što kroz taj NVO sektor koji nam je Čika Soroš zajedno sa svojim saradnicima ugurao u naše institucije. Ja sam to vrlo, vrlo ispratila, znaš, i koliko su love davali za šta, znaš, ono, 180, ne znam, miliona evra da se uđe u naš pravni sistem, pa ne znamo koliko miliona da se uđe u naš obrazovni sistem i tako dalje i tako dalje. Naravno, uz pomoć domaćih izdajnika. Znači, bez njih ne bi bilo svega toga. Ali mislim da ćemo mi prvo da raskačimo taj NVO sektor, onda moramo da raskačimo ove domaće truležne jabuke koje postoje u sistemu, i onda možemo da pristupamo dalje. Traži se tužilac koji će podpomoći da se uradi sve do kraja onako kako treba po slovu zakona. Vidjet ćemo ko će biti srećni dobitnik, što bi se reklo. Jasno. Hvala puno, gospođo Terzić, na ovako optimističnom i uvek pozitivnom izlaganju. I čuli smo mnogo lepih i korisnih stvari. Ko bude bio slobodan, naravno, da se pridruži dobročinima, da vidi što ovi dobri ljudi stvarno imaju da ponude. Da. Evo još jedan. Hvala vam na vašem vremenu. Hvala tebi, Marko. Zaista mi je bilo stalo da dođem ovde i da pozovem ljude. Još jedan put da ponovim, od 22. do 26. Sokobanja, odnosno selo Resnik kod Sokobanje. Htela sam da kažem samo to da je vreme motivacionih govornika prošlo. Znači, već smo svi sve rekli. Toliko je toga rečeno. Potrebni su nam motivacioni delatnici, oni koji će svojim primjerom pokazivati kako treba. Znači ovo priča, dosta je više priča. Meni je dosadilo da pričam i od mene dosta za neki duži period, što bi se reklo, kad bude bilo prilike da se nešto opet pametno pomene, tada me možete očekivati u medijima. Do tad... Nemojte nas uskratiti za to. Ma neću vas uskratiti, ja ću biti na licu mesta, evo. Imaću još jedno gostovanje u narednim periodima povodom ovog festivala. Posle toga, znači, samo konkretna akcija. A ako budemo organizovali nešto konkretno, ja ću biti slobodna da ti se javim, da kažem, Mare, tad i tad, to i to, kao i svima ostalima što javljam.
Javljajte se ljudi da se povežemo, ostalo je malo vremena do uspostavljanja novog srpskog poretka i sad vi ste ti koji donosite odluku u kom ćete poretku pripadati. Da li novom srpskom ili novom svetskom. Ja mislim da novi svetski neće ni doći do realizacije, ali novi srpski se sprema i pozvani su svi koji srcem osjećaju tu ideju kao ispravnu. To je to. Hvala vam svima. Hvala vama puno, gospođa Terzić, na svemu što radite i puno sreće u vašem angažovanju, naravno. Hvala ti, Mare. Pozdravit ćemo naše gledalce, pa do sledećeg viđenja. Svako dobro i prijatno.